Bog će uvek da bude na strani onoga koji je napadnut. Bog će uvek da bude na strani onoga ko radi dobro, nikad neće biti na strani nekoga ko je zao, na strani lošeg. Loše uvek loše, dobro uvek dobro i dobro će uvek pobediti i to je samo poruka. Iskreno kažem, jako sam bila uzbuđena da snimim ovaj video, čim se prilika ukazala, naravno da sam morala da je ugrabim. Danas ću vam objasniti zašto nikad ne smete da dozvolite vašim hejterima da pobede i zašto, iako ne snimate za društvene mreže, iako možda mislite da niste bitni, svako ima svoju verziju hejtera. Nekad smo mi sami svoji hejter u glavi i moramo da ga pobedimo. Ali vi treba da napravite tog zamišljenog neprijatelja u svojoj glavi kog imate i morate da se borite sa njim i morate da ga srušite na zemlju i morate da ga oborite i ne smete mu dozvolite da uzme vaš dan, zato što vi ste zvezda svog dana. Niko ne sme drugi da bude bitan u vašem životu nego vi sami. Prva i najbitnija stvar koju morate da zapamtite u toku ovog videa jeste da svaki put kada neko priča o vama, on šalje vaše orgone u svemir. Znači, on bukvalno šalje vašu energiju u univerzum i vama se dajete energija i vi samo postajete jači. Što više ljudi priča o vama, vi postajete jači. Ja sam objavila, bila sam bolesna, inače bila sam prehlađena, zato nije izašao podcast prošle nedelje. Sad smo između i objavila sam neki miks koji sam planirala. I sad, ko mene dugo prati, zna da ja imam jezik od 300.000 km, ja nikad neću čutati na hejt komentare, znači, ajde, uzimaš moje ime u usta, don't speak on my name, to je druga najgora stvar, osim da prozivaš moje prijatelje, porodicu ili nekog u mom okruženju, da priča nešto o meni. I kad imam vremena, kad stignem, kad budem na fonu, odgovorit ću ti. Naravno, to je sve u pozitivnom maniru, zato što prvo moramo da razumemo te ljude. Znači, moramo da razumemo da ti ljudi dolaze iz jako, jako tužne tačke. Znači, većina tih ljudi, kad sam njima krenula da odgovorim na komentar, oni su imali ugašenu onu opciju da ih taguješ. Zašto? Zato što oni to vjerojatno stalno rade. I oni se toliko plaše da njima neko odgovori na njihov komentar. Ne dozvoljavaju da ih neko taguje. I onda idu i pišu drugim ljudima koji imaju hrabrost da objave video. Znači, ti si bukvalno su P. Baš su P. A poenta priče je da oni što su više meni pisali komentare, ja sam bukvalno osjećala energiju. Znači, znate ono, kao transformacija Wingsa, kada se onako vrte i ovako u cvijeću, njima, to sam ja, bukvalno, jako ja primam energiju od svakoga ko priča o meni. Svakoga pomisli na mene, meni daje energiju. Bukvalno, mi živimo u vremenu kada je doba tržišta pažnjom, ti razmišljaš o meni. Ja sam već pobedila. Tako da, znači, jednostavno sve što je negativno, sve što ne vodi nikačemu dobrom, naravno ne kažem da treba da kao kritiku ili dobre komentare, mislim dobre komentare, kao popravi su ovo, ja bi ti savjetovao da uradiš ovo, to nemojte da zanemarujete u svom životu. Ono, makar došlo, čak iz neke ružne tačke razmislite o tome, jer nikad ne znate, možda ta osoba ima neku poentu. Možda možete da razmislite malo o tome i da dobijete neki dobar zaključak iz toga, ali kao dušo, nemoj da dozvoliš ljudima koji imaju ružne namere i zle reči koje ne vode nikačemu dobrom da kontrolišu tvoj dan. Znači, tvoj dan je tvoj dan. Kao što sam rekla, tržište pažnjom, tržište vremenom. Ti o njima ne razmišljaš, oni o tebi razmišljaju, oni o tebi pričaju. Znači, ti samo treba da uzmeš tu energiju, sedneš, smisliš šta ćeš da radiš svojim životom i da radiš nešto svojim životom. Jer svi mi imamo neke želje i svi mi imamo beskonačan potencijal. Razlika između ljudi koji uspiju i ljudi koji ne uspiju je samo to koliko su radili. Jer svi razmišljamo o istim stvarima, svi imamo neke ideje. Kao bukvalno ako si tikva glupa imaš neku ideju. Ali ako ne radiš ništa i sediš u svojoj stolici, smrdiš i pišeš hejt komentare, ostaćeš da smrdiš u svojoj stolici i pišeš hejt komentare. A ljudi koji nešto rade će da bivaju bolji. I meni je toliko drago što sam ja dokaz za to. Znači ti bukvalno možeš da uđeš na moj YouTube kanal, na moj TikTok, na bilo koju moju društvenu mrežu, to sam Instagram, jer su mi Instagram obrisali, ali scrolluješ i ti vidiš koliko sam se ja promenila, koliko sam ja drugačija osoba nego što sam bila nekada. I vidiš koliko napredujem. A kada uđeš i pogledaš ljude koji mene hejtuju, na primjer, oni su isti, već 10 godina se nisu promenili, sede smrde u istoj stolici, vjerojatno se nisu ni presvukli, nisu širali. I ja pobeđujem. Druga stvar. Uglavnom, pričali smo u prošloj epizodi, ako to niste pogledali, obavezno posle ove epizode pogledajte to, ali ljudi koji te vređaju i prozivaju su uglavnom upravo oni koji žele da rade to što ti radiš.
ali nemaju hrabrosti, ti imaš hrabrosti i onda tebe napadaju. Možda čak žele samo da vide kako ćeš da reaguješ. Razmišljaj tako. Možda oni hoće da nauče od tebe, ali poenta toga je da ako oni gledaju tebe da bi učili od tebe, jer oni to ne rade sami, znači moraju da uče na tvom primjeru, jer je to jedini primjer nekoga ko nešto radi u njihovom životu, oni ne mogu da uspeju prije tebe, nikad ne mogu da te zaobiđu, nikad ne mogu da te preduhitre. Jer oni tebe, znači, korak su za tobom. Da bi oni uspeli, ti moraš da uspeš. A treba da gledaš i svoje najveće fanove, svoje najveće hejtere, najveće prijatelje, najveće neprijatelje, kako god to imaš u svom životu složeno, kako god ti gledaš na to, ali treba da ih imaš, da ih voliš, da im želiš dobro. Jer oni kad budu bili dobri ljudi, oni će biti fanovi. Ja sam svačiji fan. Ja želim da svako uspe. Želim da ti uspeš. Zato ti ovo pričam. Zato snimam ovaj podcast. Ljudi su u fazonu, zašto ti snimaš podcast i nikoga ne gleda. Znači, ima ljudi koji gledaju, pišu mi ljudi koji gledaju i meni, znači jedna osoba da je čula to i da je otišla sutra i promenila svoj život zato što je videla moj video, ja sam bukvalno ispunjena kao osoba. Ja sam uradila ono što ja osjećam da treba da uradim. A to je da nešto što sam ja naučila na svom primjeru objasnim ljudima, jer meni nikad nije moglo da bude jasno kako možeš da dozvoliš sebi da budeš neko ko je nebitan i gažen. Jer znači, ti to dozvoliš ljudima, evo i u mojoj situaciji, ja sam dozvolila ljudima, ja, na primjer, sam se povukla neko vreme iz društvenih mreža i su bili u fazonu, ja, ne, to je samo Milica, ona je tako fina i dobra i ne kači ništa i sedi kući i verovatno je vređaju hejt komentari, bič, ne. Bukvalno, što više pričaš o meni, to sam jača. I samo bivam bolja. I svaki dan se više ljudi priča o meni, ja bivam bolja i tako isto i ti. Tako isto svako od nas. Samo treba da pokreneš to u svom životu, uradi nešto, kreni neku promjenu, pretvori tu energiju u nešto drugo. Sve je energija i svaku energiju možeš da pretvoriš u nešto dobro. Iznerviraš se, idi u teretanu, idi trči, istrči krug. For real. I onda uopšte nećeš doći u situaciju da misliš da tebe neko ne voli. Bukvalno vidjet ćeš svet kao obilje ljubavi za tebe, jer pažnja je ljubav. Pažnja je to što ljudi traže, to što dosta ljudi ima problem s time da neko obraća pažnju na njih. Ja sam nekad lično imala problem s time, da budem iskrena. Sad više baš i ne volim toliko pažnju, I don't really care, ali kao razumem ljude kojima treba, i to je okej, treba pažnje, treba da hoćeš pažnju. Treba da hoćeš da budeš bitan. Da budeš dobar u tome što radiš. Ako je to bivanje bitan, ako želiš da budeš, ne znam, najbolji misteriozni lik, onda budeš najbolji misteriozni lik. Ali treba da budeš najbolji u tome što ti hoćeš da radiš. I da nađeš pre svega šta je to što ti hoćeš da radiš. A ako te to zanima, onda možeš da pogledaš ovu ovdje epizodu podcasta. Ja sad idem na večeru, hvala vam puno što ste gledali ovaj rent. Mislim da je bilo vrlo zanimljivo. Bye. Vidimo u sljedećem videu.